Znaš kada ti čestitam u ime tvojih igrača, rekao bih, mislim da ti nije bilo ništa lakše nego njima. Uf, hvala, nimalo prijatno. Ali evo Dule, Dule, čekaj Dule. Dule je ovaj, rešio da pobedimo večeras i svi momci su dali poslednji atom snage. Igrali smo faktički sa šest igrača, neviđena borbenost, neviđena za Pirot, za košarku, za grad. Ja sam prešćan, emocije me tuku, drugo polovreme sam bio, nisam mogao ni na tribinama sedim, došao sam na klupu. Ne znam šta kažem, bukvalno jedva čekam da se vratim. Upravo tako, bez tebe, bez Nikole Ristića, bez Đonlića u većem delu, Matović još uvek nije potpuno fit. Tako je, ovo je znači borba izvan svake granice, svaka čast momcima, ja ne znam šta da kažem drugo. Bravo svima vam. Bravo svima, bravo publici, bili su fenomenalni večeras, čestito bi ekipi Radničkog na odličnoj igri, iako je otvaranje meča bilo apsolutno na našoj strani. Oni su stegli zube, pokazali su zašto su treći u ovom momentu na tabeli. 29:9.